Dobrodošli u kuhinju starih zaboravljenih recepata, mesto gde zaboravljeni ukusi ponovo oživljavaju. Danas vas vodimo u vreme kada su naši stari stvarali lepu hranu od onoga što im je priroda dala. Proleće je stiglo, a sa njim i prva sezonska biljna hrana. Zelje, ta skromna samonikla biljka, prepuna vitamina i svežine, vekovima je u ishrani ljudi. Zelje je zeleni dar koji je moderno doba pregazilo. Danas mu vraćamo zasluženi sjaj. Pripremit ćemo starinsku seljačku čorbu od zelja. Jelo bez trunke dodatne masnoće, bez zaprške, gde se ukus gradi isključivo na svežini biljke i bogatstvu kiselog mleka. Jednostavan, a tako moćan recept. Listove zelja očistiti od drški i usitniti. Dobro oprati listove. Odcediti listove i složiti u šerpu. Naliti vodom da ogrezne. Dodati začine po želji. Šerpu poklopiti i staviti da se kuva. Kuvati oko 20 minuta, da zelje promeni boju iz svetlo-zelene u maslinasto-zelenu. Kuvano zelje skloniti sa vatre. U čini usipati čašu kiselog mleka. Kiselo mleko lepo promešati. U mleko polako dodati vrelu tečnost, neprekidno mešajući da se mleko ne zgrudva. Kad smo ujednačili temperaturu mleka i čorbe, smes usipamo u lonac uz neprekidno mešanje. Naša čorba je gotova. I to je sva mudrost. Bez komplikovanih tehnika, bez teških sastojaka. Hvala vam što ste danas bili sa nama na ovom putovanju kroz zaboravljene ukuse.